Dobar, dobrodošli u 17. epizodu. E, ovako, danas Čeda idu opet drugi dan u vrtić Marija i Maša, tako da ja sam se probudila prva da im napravim doručak pre nego što krenu u vrtić. Tako. Sad ćemo da im napravimo doručak, pošto oni vole vafle, to svaki put jedu vafle, što navikla sam ih da jedu vafle i zato što je to njihovo omiljeno. Da im napravimo vafle, pošto Elena neće ići u školu, pošto se ona razbolela, ima temperaturu 39,2, ona neće ići u školu, ali zato će ići Maša i Marija, ali dobro, svakako će da se oporavi, sad ću da ja i Eleni skuvam čaj, da bi se malo bolje oporavila. Idemo da ju skuvamo čaj. Eto. Onda uzmemo ovu šulju, bože. Opet ova čudna muzika. E, sad ćemo da skuvamo Eleni čaj, da bi se malo bolje oporavila. Onda nađem čaj. Neka bude ovo čaj kao. E, sad ćemo da ih damo. Jelena, budi se. Dobro jutro, mama. Dobro jutro. Evo, skuvala sam ti čaj da popiješ čaj da ti bude malo bolje. Pošto si se razbolila, nećeš ići u školu 3 dana. Ako ti bude malo bolje, onda ćeš ići. Ajde, popij čaj, čini da ih ja provodim da idu u vrtić. Mašo, Marija, budite se. Hajde, spremila sam vam doručak. Tu su vam vaši rančevi. Hajdite da doručkujete, pa da idem da vas odvesem u vrtić. Stavite vaše rančeve ovde. Tako. I ovde vi sedite da jedete, pa da idete u vrtić. Ok, mama. A što Jelena ne ide u školu? Pa Jelena se malo raspolela, ima temperaturu 39,2, ali dobro, ajde, sad ćete vidjeti vrtić, može? Ajde, pojedite vafle pa da idete u vrtić. Ok, mama. Ajde, doći ti ja to da odnesem, da to vratim na mesto i da vas odvesem u vrtić. Ja pravdje da se presučem iz ovoga, da ću mi ovo kuća odeća. Obuću ću jakonu, obuću ću to, ovo ću da vratim nazad. E tako, ajde, idemo. Uzmite vaše rančeve i da idemo. Ajde, dođi Maša, ajde ti Marija, idemo. Idem ja da ih odvesem u vrtić. Okej, čao. Ajde, idemo u vrtić. Evo nas. Gdje vas pitačica? A, evo me. Evo me, stigli ste opet. Da. Ajde, dođite se igramo. Dođite. Uj, kako ste samo slatke. Opet u isto vrijeme ću da dođem, pošto idem na posao. Važim. Ćao, budite dobre. Hvaća vam, mama. Ajde, kako ste? Ja ste super? Da, super, zna kako ste mi vas, pitačice. Super sam i ja. I vidi kako se ulisuje. Znate šta ćemo da uradimo? E, ovoj Maši. Ili vas nervira ova Maša? Da, jako me nervira Maša. E, pa kad bude izašla napolju, imamo da ih gurnemo. Ima da se pamti za sva vremena. Što je najružnija. Najružnija i čak je glupa. Što je plavuša i čak se ulisuje vas pitačice. Pre nego što su njih 9 došle, oni su vaspitačice obraćali samo na nas pažnju, a sad kad su njih 2 došle, samo na njih obraća pažnju. E sad ćete se pamti na Maše sa sva vremena. Da, da. Kad budu, na primjer, kad budu izašle napolje, vidjet će on što će im se desiti. Hoćete se igrati? Da. Sad ćemo da vidimo, hoćete sa kockama. Evo vam ovdje kockice. Imate i ovo da svirate. Hoćete i to da svirate? Mađe, evo imate tu još kocki, sad ću ti izvadim ovdje još. Evo ti to. Bože, koliko kocki. Još kako je ovo papirić ovdje. Ovo je nešto da ste crtali. Ajde, ćete crtati. Da, svirate. Da, ja ću da sviram. Ajde. Ui! A ja ću da pravim neku kulu. Opa. Ja sam napravila ovako kulu neku i sad ću da napravim ovako.
Eto ga, ovo je kao neki toranj. Pa dobro, svakako je slatko. Da. Ovako ćemo da napravimo. Ajmo sad to da sve lijepo ovako složimo, ovako lijepo. Ajde. Pa smo mi dobra deca. Joj, kako su samo slatki. Ajde sviramo. Joj, kako su slatke. Joj, kako je sladak ovaj robot. Hoćemo ove svečke. Imamo svečkice. Hoćemo poslije napolje. Da, jelimo poslije napolje. Prošljamo malo s igrom, s ovim zetkama. Sjećemo ovdje. Ajde, dođe vama, Sijeku. Uzmi automobile. Šta ćete sad da si igrate? Sad ćemo da si igramo ovdje kao vozimo. Vatrogasci. Ti uzmi ta velika, ali ja kola ja ću uzeti mala. Vatrogasci stišu, zato što se zapalila jedna kuća. Ja vozim, ovo je sigurno golo. Ovo je, ne, ovo je Golf, a ovo je Audi. Da. To naša majka obožava. Naša majka obožava i Golfa i Audija. To su vaše omiljeni automobili. Da, Golf i Audi. Uiii. Brm. I kako lijepo se vozi Golf. A vidi kako Audi. Brm. A naša tetka voli Mercedesa. Vaša tetka, kako vam se zove tetka? Nikolina, ona voli Mercedesa, a naša druga tetka voli Audija i BMW-a. O, a to je Jovana. Da, kako ti pogodili? Pa sam se pogodila. Kako ti sam slatke. Da. Hoćete malo napolje da se igrate? Ajde, idemo napolje, sigamo. Ajde, dađete, idemo napolje. Igramo. Čekaj, ja se presvučem u ovo. Sad možemo. Ajde, igramo. Sad čim ćemo da se igramo. I sad ćemo malo da doradimo našu kuću koju smo juče počeli. Da malo doradimo. Da, prvo će da sagradimo mašinu sobu. A ovo je moja soba, sad ću to i lijepo da sredim. A ovo je vaša. Tako. Da lijepo bude, da bude lijepa. Hoćemo da vratimo da se neko ne saplete. Tu ćemo stavimo. I hoćemo da vratimo tu. I ovo ćemo se tu stavimo. Eto tako. I ovo. Vidite kako je sad lijepo čisto dvorište. Joj, kako je lijepo sa slatkom. Da, hoćemo da posadimo cveće. Mašo, hajde da sadimo cveće. Joj, obožavam to da sadimo cveće. Ja sam to juče sanjala, kako sam sadila cveće sa dobom i sa vaspitačicom. Svarno si to sanjala? Da. Hoću ja sad, ti si juče posadila jagode, a ja ću sad cveće, a ti će zalivaš. Okej. Tako, ćemo samo to tu. Eto, tako, a ti sad zali. Ajde. Wow, kako je lijepo. Ma si da ćete vidi? Joj, kako lijepo miriše, kako je sad slatko, joj. Sad je još slađe dvorište. Da. Ju, ovo ne treba tu da bude, točno da vratimo ovdje. Joj, kako se samo lisuje vaspitatici. Šta je, pa samo sam dobra. Ne, samo sam dobra. Vidi kako se samo lisuju vaspitačici. Ha. Dok oni nisu došli, vaspitačica obraćala na nas pažnju. A sad je nas vaspitačica zaboravila da postojimo. Kad su došle ove glupače, ne mogu da verujem. Hoćete sad se spuštati iz tobogan? Da! Opa, ajde polako. Idemo, hajde Mašo. A ja ću tu isto. Ajde. Opa! Ajde ti. Gdje je moja cucla? Gdje mi je cucla? Paži, gdje mi se zavukla cucla u pjesak? Opa! Ajde opet.
Hoppa. Moj ima blat ovdje. Joj, nemoj tu blatu da se ispraljate samo. Da vas pozdre majka grdi. Okej. Okay. Aj, samo ćemo se igramo ovdje na tobogadu. Okej. Okay. Ajde. Ja moram da idem u WC, jer vam nije problem da budete tu same, tu da se igrate. Ma nije, pošto se jako plašam što će da vam opet nešto uradi ovi. Znam ja njih pozem, samo hoće da njih da obraćam pažnjama. Kako su ljubomorni. Ajde, budite tu dobri, idem ja samo do WC-a, odmah se vraćam. Ajde, budite tu dobro. Da nešto nisu uradili dok ja budem u WC-u. Dobro, vas pitači se šta samo nas krivite. Ako da ćemo nešto da im uradimo, oni su samo obične kidare. Ne znam kako volite samo tako da vređate. Zato što su glupe. Ho. E, pošto ja vas pitači se u WC-u. Ja ću to da radim. E, dođite da se igramo, da se igrate s nama. Zašto? Ajde, ti tamo i povuči da padne. Pa dođe se igra s nama. Ali što ja samo? E, mogu ja? Ti ne možeš, ti si glupača. Samo Maša će da se igra s nama. Maša, hoće se igra s nama. Pa neću se igram ako neće se igra Marija. Jel nećeš? Ajde, bit će nam super, ajde. Ali neću, ću i Maša. Ajde, neću. Ajde, kad kažem. Ali neću, ću i Maša se igra sa mnom. I Marija, pošto smo mi sestre. I mi ne idemo nigde jedno bez druge. To si kad kažem. Kako ste to mogli? Ne mogu da verujem. Sikice, da li si dobro? Ha, glupačo, glupačo. Šta su sad uradili? Da li ste vi normalni? Joj, duša. Tamo, odmah da ste ušli u sobu, odmah. Odmah svi u sobu, ostavi tu motku, ulazi tamo. Svi u vrtić, svi tamo i sedite tamo da vas nisam vidjela da ste mrknuli. Eto, tako joj i treba glupača jedna. Jesi dobro? A, boli! Jako te boli noga? Da, jako me boli noga. Daj da pip. Ne, boj me jako noga. Marija, jel si vidjela kako su je gurnili? Prvo su je pitali, jel hoćeš da se igra s nama? I ona je rekla da neće se igra, a meni nisu dali da se isto ja igram, da se igramo svi. I posle su oni samo je povukli i ona je ovako se povukli, ona je pala i lupila je nogu i glavu. Jo, ja ne sam hoće sad da im zove roditelja i ona će neka to raditi što go hoće. Ali ovo nije dobro, sad će zove vašu majku da dođe da je pokupi. Halo? Halo, šta je bilo? Šta se desilo? Desilo se nešto jako strašno. Šta se desilo? Se nešto desilo Mari ili Maši? Pa Maši se desilo, desilo se to da su je njeni drugari povukli i ona je pala i udarila je nogu i jako je boli noga. Evo je sad ovdje plači i što je previše jako boli noga. Ja nisam znala šta je radi pa sam pozvala vas da vi dođete po ljude pokupite i da je odvedete u bolnicu da vidite to. Evo, dolazim odmah dolazim. Jao, što je bilo? A, boli! Boli jako noga! Eto ćete vidjeti što ću raditi. Glupača! Znači, ti si joj gurnula. Baš me briga! Da li si ti normalna? To pred mojim očima si tu uradila. Baš me briga, ona je najglupija, to nije tvoje dete. O, ti si nju usvojila.
nastavak u 18. epizodi.